i za tu misiju traži dobrovoljci. Prvi koji dolazi je Nemac, koji kaže ja sam spreman da letim, ali tražim 1 milion evra. Ako vratit ću se, ja dobijem pare, ako stradam, skupim život, onda te pare dobija moja porodica. Drugi kandidat koji dolazi je Francus, koji kaže ja sam spreman da letim, ali ja tražim 2 miliona evra. Pita ovi činovnik iz Prisela zašto hoćete 2 miliona evra. Kaže, vrlo jednostavno, ako se vraćam, pare su za mene, ako izgubim život, 1 milion je za porodicu, 2 milion za lupavnicu. Dobro. Treći, dolazi čovjek sa Balkana i hoće isto da leti, je spreman da leti, traži 3 miliona evra. Kaže ovaj čovjek iz Evropske unije, vidite, imamo ponude koje su jeftinije. Ako hoćete stvarno da imate šansu da dobijete taj posao, morate nama vrlo dobro objasniti zašto mi upravo vama da damo 3 miliona evra. A kaže, odgovara ovaj čovjek iz Balkana, to je vrlo jednostavno. Pazite, vrlo jednostavno. Prvi milion meni... sve jedno, širi dojam. Prvi milion meni treba za vas da ja dobijem taj posao. Drugi milion je za mene i treći milion za Nemca da on leti. Hvala za pozornost.